Da smo završili sa gostovanjima za današnji dan i za početak ove 2023. godine. Mislim da ćemo magazin danas završiti na pravi način jer ćemo razgovarati, ali ćemo pored toga i uživati u lepom glasu i lepoj svirci. Moji naredni gosti u studiju, već sam vam najavila da će sa mnom u studiju biti gost koji se prioritetno ne bavi muzikom, ali voli da zapeva i to radi na fantastičan način i nije ni čudo što kažu da je najbolji pevač među stomatolozima. Moj gost u njihovoj snalaziš fantastično. Boga mi, dobro je. Da. Sam bukvalno ceo grad obišao tako tim malim akustičnim varijantama i to tako krenulo, malo po malo povukla inercija i tako je to krenulo, mislim, potpuno spontano, nema, ništa nije bilo planski. Pitanje privatnosti i tako dalje, ali ko dolazi sve kod tebe? Znaš, vole to ljudi da čuju. Sa kim zapevaš, zasviraš, kome popravljaš zube kod tebe? To nije tajna. Ne može baš, ali je to mnogo. Previše. Previše. Da, neki hollywoodski osmeh, kako se to zove. Kako si zadovoljan sa prethodnom 2022. i šta očekuješ od ove nove 2023.